Ekipa Nove stigla je u Novi Sad da porazgovara malo sa Marinom Aranđelović. Marina, zdravo. Zdravo. Najlepša youtuberka u Novom Sadu, ja mislim i širem. Dobrošla na Novu. Bolje vas našla. Hvala na poziv. Kako si, ja te vidim prvo? Dobro sam. Kako si ti? Dobro si zaista ili onako možeš da se kaže i... Zaista. Zaista. Sutra je parnica brakorazvodna, tako koju sam shvatio i... Reci mi, Vidak je gostovao u emisiji pre par dana, tako da, kako komentarišeš ti za početak prvo tog gostovanja koje je on imao tamo? Pa imam da kažem da nije ništa slagao, sve rekao tako kako jeste, prećutao je mnoge stvari, zato smo mi tu da ispričamo mnogo više detalja o svemu tome. Vas dvoje ste upovili vezu kao, da kažem, klinci, pogotovo on je bio dosta mlađi od tebe u tom momentu. Reci mi koliko je teško snaći se u vezi sa jednim maloletnim dečakom? Pa snašli smo se, oboje, i on i ja. Bio je dosta zreliji za svoje godine. Veza je tekla jako lepo, odmah smo počeli da živimo zajedno, samim tim je odmah bilo ozbiljno. Snašli smo se, ali kao što je na kraju ispalo, izgleda da nije to baš bilo to. Vi ste se upoznali gdje beše, u školi? U školi, da. Ti si bila posljednja godina maturantkinja, a on je bio... On je bio prva godina. Prva. Tako je. Kako se to desilo, reci mi, molim te, u hodniku u osnovnoj škole? Srednjoj školi, u osnovnoj školi, da. Pa to je bilo jako simpatično. Prvo sam ja njega spazila, ja sam pokušavala da saznam njegovo ime, prezime, ko je on. Saznala sam sve to, ali nisam uradila taj prvi korak. Kada je od mene ugledao negde na kraju školske godine, on je prišao, upoznali smo se i tako je sve krenulo. Prišao je on kao mlađi? Jeste. Ti si reagovala kako u tom momentu? Pa iskreno, bilo me je sramota da budem u vezi zato što je mlađi, zato što uvek sam... Čekaj, on ti je prišao i to je to bilo, samo ste se upoznali? Da, upoznali smo se, pričali smo malo i počeo je čas. I morali smo da idemo na časove. Posle toga? Kada se sve to završilo, dogovorili smo se da se nađemo posle škole, razgovarali smo. I tako je nekako sve i krenulo. Odmah smo se smuvali. Odmah? Šta to znači odmah? Pa taj prvi dan kada... Prvi dan? Da. Dobro. Tako da je sve tu krenulo, tu je odmah bilo, povuci potegni, malo smo bili zajedno, malo nismo bili zajedno. Zbog čega? Pa meni su smetale njegove godine i uvek mi je bilo... Čekaj, samo godine ili ponašanje? Samo godine. Jako me brinulo šta će reći drugi ljudi i to je jako loše. I kada sam shvatila da ne treba da me zanima šta će okolina reći... Znači ti si bila na početku kriva, da kažemo, zbog vašeg tog razdvajanja, da. Kako je nego govorila to kada si ti govorila da tebi baš ne odgovaraju njegove godine u tom momentu? Pa bilo mu je krivo, ali i dalje se trudio da pokušamo svaki put ponovo i ponovo. I kada si ti odlučila da staješ na... Pa mi smo prvo raskinuli i godinu dana nismo bili zajedno. A koliko ste bili preste? Znači bili ste zajedno? Dva meseca. Dva meseca se raskinete, dobro. Onda smo se vidjeli posle nekoliko mjeseci, tu smo bili nekoliko dana i nakon toga godinu dana je prošlo, smo konačno uplovili u sve to. Ti si bila sigurna da je to postalo sad sigurna stvar i da neće više, da misliš da to više nije realno. Tako je, da. I kako je natekla vaša veza kada ste se konačno bili smuvali zajedno? Pa mi smo odmah počeli da živimo zajedno nakon neke dve, tri nedelje. Ko je to odlučio, neći? Pa on me pozvao da živim kod njega. Ja sam se prvo nećkala, hoću, neću, jer sam ja u to vrijeme studirala, on je išao u srednju školu i nekako mislila sam da nisam spremna za sve to jer ne radim. Još uvijek su me moji izdržavali, studirala sam, on je išao u školu, bio je maloletan, ali ipak sam pristala, počeli smo da živimo sa njegovim roditeljima i sve je teklo prelepo, bili smo svaki dan zajedno, on je bežao iz škole. Stvarno teška odluka da kažemo, mislim da se preseliš kod čoveka. Pa jeste. Da, da, da. Jeste, ali smo bili previše zaljubljeni, pa... Njegova majka, kako je reagovala majka na snajp? Pa divno. Mislim, njegovi su bili za to i oni su se mladi uzeli i podržavali su nas i njegovi i moji. Život samo teko kako, oni bili u školi, ti si igrao na faksu, kako je to? Pa on je bežao iz škole, ja sam bežala sa faksa. Dobro. Pa teklo je jako. On je bežao i radio nešto ili nije radio? On je radio sa majkom kao ženski frizer. Dobro. Vikendom, radnim danima išao u školu, ja sam u to vrijeme studirala. Viđali smo se svaki dan. Snimali ste se na početku odmah, za YouTube ili niste još? Ne, posle godinu i po dana. Kako su reagovali tvoje društvo, na primjer, na vašu vezu ili njegovo društvo? Pa svi su nas nekako podržali odmah, i moje društvo i njegovo društvo. Nije bilo komentara negativnih? Pa nije, nikada. Od strane društva ne, ali od strane drugih nebitnih ljudi jeste. Kako si reagovala ti na to, da čuješ te komentare ili... To su neki prijatelji, poznanici, ko je to komentarica? Pa da kažem poznanici, da.
Pa ne, nisam reagovala iskreno, ni on ni ja. Ovaj, reci mi, kada ste živjeli zajedno, on je radio, kako si ti tamo sama ili si bila sama ili s društvom? Pa, on ima mlađu sestru, tako da sam bila sa njegovom sestrom, uglavnom viđala sam se sa društvom povremeno. Uglavnom sam spavala, po ceo dan. Vi ste zajedno sve vreme, po ceo dan ste bili zajedno, koliko pa sam da, da. Ovaj, on odlučuje da to postane ozbiljno ili ti u jednom momentu? Ko je odlučio da presekao da postane ta ozbiljna priča? Pa pričali smo o tome konstantno. Nekako je nama to bilo ozbiljno od samog početka. Bilo je priča da ćemo se veriti na naših godinu dana. Na kraju je tako i bilo, kada nam je bilo godinu dana. Verili smo se, mi smo posle nekoliko mjeseci odlučili da živimo sami. Se kaješ malo zbog toga što ne, si se verila? Ne. Aha. Se kažeš dobro što smo ušli da živite zajedno? Ne, nijednog momenta. Ovaj, a čekaj, ipak je malo to neozbiljno u tim godinama da, da takav dječko uđe u takvu vezu. Jeste, ali nekako smo imali svu podršku naših roditelja. Jesi mu verovala ti u tom momentu? Da. A jesi gledala možda poruke, telefon, Instagram, poruke? Pa mi smo imali nekako po tom pitanju, da kažem, otvorenu vezu, nikad nismo jedno od drugog krili ništa, uvek je njegov telefon bio otključan kao i moj, ali nismo jedno od drugog provjeravali, nisam imala potrebu. Imali ste profil zajedničko na Instagramu, kako je to čudno i teško voditi zajedničke profile, odnosno kome ljudi pišu, tebi ili njemu, to nikad ne znaju? Nikad ne znaju, da, i uvek pitaju ko u tom momentu odgovara. I kako ti delovalo kad odgovaraš već fanovima, imali ste fanove u tom momentu? Pa to je sve bilo čudno, na početku malo, jako ste poznati čudno, jako kratko vrijeme. Jako kratko vrijeme, da, mi smo za jako kratko vrijeme dostigli određen broj pratioca i nama je to bilo jako, mi nismo to shvatili ozbiljno, mi smo počeli da snimamo jer je on ko to... Ko je rekao da se snimamo? Da. On je to želeo, on je snimao ranije za YouTube, dok je bio baš mali i nekako mu je to od uvek bila želja i... Ti si prihvatila samo ili si bila oduševljena tom idejom? Pa prihvatila, prihvatila sam. Prihvatila, dobro. Da. Ali bilo nam je, mislim, zadovoljna sam. Drago mi je što smo krenuli sa svim tim. I osnovali ste kanal. Kanal je počeo jako brzo da raste. Jeste, jeste. Ako reaguješ ti na to, koja nisi bila uopšte u tom svetu, ni estradnom, ni showbiza? Ne, ni on, ni ja. Da, kako reaguješ ti na to kad vidiš brojke koje se samo nižu i rastu? Pa nama je to sve bilo jako čudno, mi nismo uopšte imali osjećaj da smo poznati, niti je nama to bilo nešto jako bitno. Bili smo svaki dan sve srećni i srećni kada brojke porastu, ali opet nismo nikad to shvatili toliko ozbiljno. I nismo se nikada dali dovoljno u taj YouTube, pa da kažem, mogli smo biti mnogo uspešniji da smo se više potrudili. A na ulici i u prodavnici vas ljudi prepoznaju polako u tom momentu? Pa prepoznaju, da. Kako reaguješ ti na to kad te neko prepozna na ulici, a ti sebi no name osoba? Pa jako nam je bilo čudno i neprijatno i on je mnogo pričljiviji i komunikativniji od mene, ja sam dosta povučena, tako da... Ja ne bih rekao. Da, on, ja sam jako stidljiva, ne volim da upoznajem ljude generalno i onda me je on mnogo više gurao u sve to i uvek je nekako, bila sam uvek uz njega, pored njega, on je pričao, ja sam bila tu. Šta je to on prvo sakrio na početku intervjua za jednu televiziju koju je dao pre, pre ovog tvojeg? Šta je prvo što je sakrio iz tog perioda kad je bilo pre ovoga svega što smo rekli? Pa, šta je sakrio? Pa, generalno, ceo njegov intervju se bio jako površan. Nije ulazio u detalje naše veze, kao ni braka. Samim tim, naše svađe nisu trajale samo 6 mjeseci, nego mnogo više. Generalno, u našem odnosu je preovladavala njegova ljubomora na početku, kao i moja na kraju veze. Zbog čega na početku njegova ljubomora? Pa, valjda su to godine, valjda je to bilo normalno. Jesi imala ti bilo kakav odnos sa nekim muškarcem koji je on? Ne. Ni poruke? Ne, ali, pa ne, ali to je valjda bilo normalno, njega je to prošlo, vremenom sam postala ja ljubomorna iz isto nepoznatih razloga i bez bilo kakvog povoda za to. Kako ste prešli iz njegove ljubomore u tvoju ljubomoru? Nije mi se taj deo onaj jasno. Ne znam. On je nekako preko noći prestao da bude ljubomoran, a ja sam preko noći počela da bude. Kada kažeš bio ljubomoran, to su li neke scene ili to bilo prosto neki običan razgovor na nivou običan toga da je on ljud? Običan razgovor, da. Da. Nisu bile nikada scene. Zbog čega? Je ljud bio u stvari? Mislim, ako nemaš ni poruke, ni nije pa neki odnos? Pa to su bile sitnice zašto je mene neko pogledao, zašto sam ja nekog pogledala, to su baš bile sitnice. Ovaj, ti reaguješ na to u tom momentu kako? Ovaj, ti pokušaš ispeglaš odnos ili i tebe pa baš nije pravo što, da što te optužuje za takve stvari? Pa nije mi bilo pravo i trudila sam se stvarno zato što nisam mu davala nikakav povod u tom momentu.
A on tebi? Nekada? Ne, nikada. Ovaj, reci mi, kada si postala ljubomorna ti, kako je to izgledalo tada, pošto malo je čudno da se samo prebacili s jedna druga osoba? Pa onda je meni smetalo dosta toga, zašto je možda njega neko pogledao, zašto. Nikad se nije dopisivao sa drugim devojkama ili to nije da sam... Nije ni mogo, imali ste profil koji je zajednički, ja mislim, nije ni mogo da se dopisivao. Imali smo i odvojene Instagrame i zajednički. Sve vrijeme? Ne sve vrijeme, nakon nekih godinu dana smo napravili odvojene. Zašto to? Pa zato što je odmah... Ko je to odlučio da bude odvojen Instagram, a ne zajednički? Pa pričali smo generalno, kad smo postali, da kažem, malo poznati. Nekako želeli smo da imamo i taj... Želeli smo da otvorimo i različite YouTube kanale odvojene, da snimamo i odvojeno i zajedno, ali to nije zaživelo. A Instagram ste otvorili zbog više pratilaca ili zbog... Pa ja sam želela da kačem više stvari. A i svoje slike, da, da. Da, kao i on svoje i... Pa bili smo aktivni nekako i na odvojenim i na zajedničkom. Kako je on povučeniji na svom nego ti na svom profilu? Da, on mnogo više čuva privatnost za sebe. Je to bolje ili gore za... Pa ja mislim da je bolje. Kako si ti odlučila da prosto ne svoju privatnost ne sačuvaš za sebe, nego si podelila malo to sa ljudima? Pa ne znam, nekako sam... Je to teško inače tu odluku doneti da pređeš na javnost? Pa jeste, iskreno jeste, ali sam previše otvorena u tom nekom smislu i prijala mi je ta popularnost. Dobijali ste mnogo poruka u to vrijeme kada ste bili zajedno. Recite mi kako reagujete na poruke i bilo ih je zaista, ja mislim, previše u tom momentu na DM-u. Pa nismo reagovali nikako, on uglavnom nije čitao čitali moje poruke. Pa nismo, on nije moj, ja nisam njegove. A svoje jeste? Da, da, da. Kako ste reagovali na svoje poruke kada gledate? Pa jako mi je bilo drago, u tom momentu smo dobijali jako puno podrške i stvarno je prijelo. Neki fanpage-evi, stvarno je bilo onako dosta jeste, fanova, da. Jeste, stvarno je bilo i prijelo je u tom momentu. Reci mi, pisalo je sigurno tebi neki dečko i njemu neka devojka na Instagram, to ništa nije sporno i ništa nije novo. Kako ste reagovali vi na to kada vam neko piše, a u stvari nije neki fake profil, nego je neko stvarno, neka stvarna osoba? Pa iskreno, nismo imali, kako to da kažem, nismo imali od drugih ljudi to da nas muvaju. Niti mene muškarci, niti njega devojke, svako ko se javljao... Kako su znali da ste zajedno? Da, javljali su se da nam pruže podršku, da nam kažu lepu riječ i sve, nismo imali te neprijatne situacije. Reci mi, kada je veza postala ozbilja, imali ste svađe koje su sigurno bile isto ozbiljne kao što bi ozbiljne veze, ili ne? Pa naša svađa nijedna nije bila ozbiljna, sve su bile svađe iz gluposti. Kao što je on rekao u intervju, jako smo različiti, zanimaju nas različite stvari. U kom stvari. Nivou ste različiti? U smislu? U svakom smislu. Od vrste muzike koju slušamo do vrste života koji želimo da živimo. Bili smo potpuno različiti, iako smo se dugo trudili da se nađemo negde na sredini, ali nismo uspeli. Šta on sluša od muzike? Stranu muziku, ja slušam samo domaću. Aha, samo domaću, dobro. Da, i to je u autu bio jako veliki problem kada negde treba da idemo. I kako to neki kompromis bude u kom... Kada idemo za grad, slušamo moju muziku, kada se vraćamo njegovu. Dobro, imali ste kompromis u tom smislu. Jesmo. Reci mi, život kod njegovih roditelja je bio kakav? Iskreno, malo je čudno bilo i njima i tebi da se navihneš vjerovatno na to sve. Pa, s obzirom da sam ja stvarno jako stidljiva, jako povučena, bilo mi je jako teško da se naviknem, ali sam imala tu sreću da su me jako lijepo prihvatili njegovi roditelji, jako smo se brzo zavoleli, međusobno svi, i stvarno smo živjeli jako skladno i lijepo i sve po dogovoru i bilo je jako lijepo. Jesi ga vidjela kao svog muža nekada u tom momentu? Kao... Da. Vidjela si ga. A on tebe kao ženom, pa pričali se tome 100%? Da, to mnogo, da. Onda je došao period kada ste valjda kupili svoj stan ili ste nadogradili, iznajmili šta god, da. Kada je postalo zaista ozbiljna priča da ste živjeli zajedno? Jeste, tako je, da. Kako je taj život izgledao tad u tom momentu? Ja u to vrijeme nisam radila, on je radio, ja... Studirala si ili nisam? U to vrijeme nisam ni studirala. Bila je korona, tražila sam posao, nisam mogla da ga pronađem. On ode ujutru na posao, uvijek je radio prvu smenu do nekih od 2 do 5, zavisi kako kad dođe kući. Ja sam kod kuće, skuvam ručak, bila sam prava domaćica. Vidim se sa drugaricama, on dođe, uvijek smo vrijeme slobodno provodili zajedno. Je li mu smetalo ko što ne radiš? Je mu to malo smetalo? Nije. On je više bio za to. Na sebe sve, da. Da. Reci mi, kada ste saznali da si ti trudna, bili ste, koliko sam ja bar video, jako srećni oko toga svega i to je bilo jedan onako lep moment za sve vas. Je li bilo malo u tom momentu pokajanja zbog toga svega možda ili nespremnosti njegove ili tvoje na to sve? Mislim, nikada čovjek nije spreman na to, ali prosto on je ipak bio da tek punoletan.
Pa nekako smo ja sam bila spremna na to, to je nešto što sam ja želela, mi smo na Bebi radili... Znači, htjela si to, da. Da, mi smo radili dug vremenski period na tome. Naravno da je bio šok kada smo saznali za sve to, ali smo oboje bili jako srećni, uzbuđeni. Nekako, odjednom nam se život promijenio. A roditelji? Bili su srećni, bili su u jesu šoku. Ipak malo bili, Dara, i u šoku, potrešeni možda oko toga svega. Zato što ja u to vrijeme nisam radila, živjeli smo u to vrijeme kod mojih roditelja. Mi smo izmijenili 100 lokacija i nekako svi su bili u šoku, ali su svi bili jako srećni. Vi ste kao par trošili i novac na vaše putovanja i život svakodnevni. Ko je to finansirao? Pa mi, on. On je finansirao vaš život, pa ipak je to. Od čega pa tu su bili naravno i roditelji da pripomognu malo, on je radio. Nekako kad je malo zaživeo i taj YouTube i sve to, od toga smo imali određenu količinu. Neke reklame ste imali ili kako? Da, da. Ali tu su uvek bili roditelji da pomognu. Jeste nekada polemisalo o tome koji roditelji više pomaže ili čiji više pomažu ili ko više ulaže u vašu vezu, u vaš život? Nismo puno pričali o tome. Znači nije vam smetalo sanje kako je bilo? Reci mi, da li je kada ste saznali da si trudna, on u nekom momentu pokazao neku nesigurnost, možda u tome svemu što se dešava? Nije, zaista nije. Oboje smo bili jako srećni, oboje smo nekako to želeli. Dobro, više ja nego on, on je bio još mlad, ali želeli smo to. I sad, kako teče tvoja trudnoća u tom momentu? Ti si bila za vrijeme korone trudnice, to je bilo jako opasno u to vrijeme, jako loše stanje. Koliko je to tad bilo tebi presija zbog toga svega što se dešava u državi? Pa generalno moja trudnoća je bila sama po sebi teška. Ja sam izgubila 7 kila u trudnoći. To su bile konstantno povraćanje mučnine. Nigde nisam izlazila iz kuće. Za 7 mjeseci sam išla samo kod doktora i to je to nigde više. Korona kao korona, plašila sam se, ali nisam imala neki razlog jer nisam generalno nigde izlazila. A koronu sam dobila zbog čega se sve i desilo što se desilo. Čekaj, stani, vi ste napravili svadbu koliko dana pred porođaj, 2 nedelje pred porođaj? Da. Da li je to možda bilo malo ishitrena odluka da se napravi svadba u porođaju? Da, roditelji su nas jako odgovarali od te odluke. To ste vi htjeli? Da. Mi smo napravili malu svadbu, mislili smo da neće doći do korone. Mislim da nas neće pogoditi jer smo izabrali određen broj ljudi, ne razmišljajući da možda konobari imaju koronu, pevači ili tako slično. Napravili smo svadbu 25. septembra. Ti si se čuvala bukvalno do samog kraja, na kraju ste napravili tu svadbu koja je bila baš onako možda ishitren korak, da? Pa, verovatno da. Tamo bilo kako na svadbi, bilo jako veselo, verovatno? Jeste, naravno. Malo teško za mene, ali... Bilo teško kao... Pa jeste, ja sam na neki način jedva čekala da se završi, samo zato što sam bila umorna, ali ovako svadba ko svadba je bila prelepa. Te vaše slike sa svadbe su imale, ja mislim, 10.000 lajkova na Instagramu, baš ste bili u to vrijeme baš aktualni, pogotovo neki pevači, velike zvezde imaju toliko lajkova koliko ste imali vi na tim slikama. Da li je bilo komentara, a sigurno je bilo u stvari, on je klinac, šta ćete ti on, ili njemu, ona je starija od tebe mnogo, kako ste reagovali vi na to, jeste možda imali tada neke vaše nesigurnosti zbog tih poruka koje ste dobili? Nikada, stvarno, oboje smo znali da izignorišemo te poruke i nikada čak nismo ni pričali o tim porukama, to je bilo nam je normalno, navikli smo. A komentari na YouTube-u, mi hejteri, jeste imali tu malo možda nekih nerviranja oko toga svega? Ne. Iskreno ne, kao ni sada. Ali iskreno ti u dubini duše kada pogledaš uveče komentare, ili te neke ih pogodi nekada? Ne, iskreno ne. Znam da mnogi pričaju da ih pogađaju, ali nekako ne može da me pogodi ono što nije istina i uvek sam se time vodila. I kao što kažu, popularnost je popularnost, bila dobra ili loša, samo ne komentarišu. Posle svadbe se desilo šta? Posle svadbe nekoliko dana sam dobila koronu, ja i cijela moja porodica, vidak, moji roditelji. I svi ste imali koronu? Da. Njegov deda i saznali smo i mnogi još sa svadbe. Nekako je mene najviše pogodila korona. Ti si bila u trudnoći, da? Da. Lečila sam se kod kuće, nisam želela da idem kod doktora. Bojala sam se. Šta će biti? Bila sam konstantno na vezi sa svojom doktoricom. Pokušavali smo 2 nedelje da skinemo temperaturu i kada smo shvatili da ne uspevamo, otišli smo ipak u Betaniju. Tamo su me zadržali, odmah su... Kada te zadržavaju u bolnici, kako ti legoš u tom momentu na to? To je već ozbiljan korak jedan. Pa s obzirom da sam bila u 7. mjesecu, sam se jako plašila jer sam imala još 2 mjeseca do porođaja. Jako veliki strah. Nekako... Bilo mi je samo da me ne zadrže u bolnici, onda kad sam ipak ostala, konstantno smo bili vidak i ja na vezi. Kako nego je na to sad sve? Jel te zove stalno? Da.
bili smo non stop na vezi, non stop smo pričali, bio mi je stvarno velika podrška u tom momentu, kao i moji njegovi roditelji. A roditelji su vjerojatno bili najzbrinutiji u tom momentu, niste oni svesni bili o čemu se radi, a oni su bili, ja mislim, kod kuće najsvesniji o tome svemu. Tako je. Šta tvoja majka kaže na to sve? Doktorica je odmah tražila mamin broj zato što sam ja bila životno ugrožena. Si znala to u tom momentu? Nisam. Rekli su mi samo da se nešto loše dešava i da moram hitno na porođaj. Ti u neznanju osjećaš se vrlo teško, verovatno. Koliko je sad to sve ta prosto neznanje o situaciji utiče na tvoj strah u tom momentu? Jako utiče. Generalno sam se jako bojala i porođaja kao porođaja, samim tim kada su mi rekli da postoji mogućnost da se nešto loše desi pre nego što sam otišla na porođaj i mi je bila katastrofa. Nisam znala šta da očekujem, plašila sam se, ali brzo se nekako sve to desilo. Šta ti je rekla majka pre nego što si otišla na porođaj? Da će sve biti okej. Znači ona je verovala u to da će biti? Pa oni su znali da neće sve biti. Oni su znali? Da. Ali ipak je pokušao da ti bar ulakša malo to sve. Znači, majka odatak u znanju svemu pre vas, da? I vidak je znao ili nije znao? Pa bio uvek s mojom majkom, tako da je znao. Znači, samo ti nisi znao o čemu se radi. Kada se desio taj porođaj, posle toga se dešava šta ti se budiš iz anestezije? Da, taj dan sam bila u bolnici, sutradan me porađaju, bude me iz anestezije. Ništa, prva rečenica koju su mi saopštili je da beba nije preživela. Ko ti to saopštava, recimo? Ovo je teška tema. Pa ja se iskreno prva tri dana ne sećam u bolnici, zato što sam bila prva tri dana životno ugrožena. Da, informacije prve se uopšte malo ne sećaš kako si dobila tu informaciju. Da, znam da je bilo jako puno doktora i sestara u sobi i da su mi to saopštili. Prvo što radim je uzimam telefon i zovem Vidaka. On je znao, verovatno, o čemu se radi? Mislim da nije znao, da je od mene saznao. I poslije toga znam da sam zaspala. Toliko se sećam, budili su me, trebala je beba da se vidi, da se vidi tijelo bebe. Ja nisam imala snage, Vidak je došao u pola noći. I on je video u stvari? Da. Ti nisi videla? Nisam. Jeste razgovarali možda malo o tome kad je on... Jesmo. I kako je to njemu se izgledalo? Mislim, ja ne zamislio ovo što ne mogu da zamislim kako je to. Pa nezamislivo, da. Bilo mu je naravno teško. On je... U tom momentu morao da bude jak, jer tu je bilo jako puno papirologije, jako puno svega, morao da bude jak zbog mene, jer sam ja bila jako psihički loše, i psihički, i fizički, i nekako, stvarno mi je u tom momentu bio ogromna podrška. Reci mi, psihički ti u tom momentu ležiš u sobi u bolnici i ja mislim da je to nešto nezamislivo, neki osjećaj koji je, nemam jašta. Dešava se tu da dolaze sestre, doktori, neko što pita, nije misla to ništa, ove razjašnjamo do kraja. Konstantno su dolazile sestre, doktori, kao što sam rekla, zbog te situacije u kojoj sam se nalazila. Si bila svesna o čemu se nalaziš ti u tom momentu? Pa u prva tri dana nisam bila svesna. Ali si bila svesna kada si došla do svesti i shvatila o čemu se radi? Da. Kako si se osjećala? Užasno. Samim tim sve trudnice oko mene, porodilje, plač bebe, sve me to jako pogađalo. Ti tamo ležiš sa njima, sa ostalim porodiljama? Da, ležim sa svima i nekako sam taj osjećaj da sve one imaju bebu kraj sebe, a ja ne, je bio užasan. Šta je Vidak sakrio u intervju za Hype još oko tog momenta gde se dešava to sve oko gubitka bebe? Pa generalno nije on ništa puno sakrio, nisu ga puno ni pitali za sam taj čin. Ta rečenica što je on rekao da je njemu bilo mnogo, da je generalno nam bilo jednako teško, smatram da nije, zato što bilo mu je teško, ne mogu da kažem, on je video tijelo deteta, ne mogu ni zamisliti kako je to jer ja to nisam videla, ali ja sam prošla kroz to na mnogo gori način i fizički i psihički, jer kao što kažu... Ti si majka, da? Da, majka, postaje majka čim zatrudni, a otac uz dete. Pa mislim da jeste, da. Jer ja sam nekako... Čim sam zatrudnela, dobila valjda taj majčinski instinkt i smatram da sam kroz mnogo gore prošla u tom smislu, jer sam ja osetila tu bebu i samim tim i taj porođaj i sve ostalo. Koliko si sanjala o sebi kao majci? Jako puno. Jako puno, jer je to stvarno bilo nešto što sam želela, od uvek sam želela da bude mlada majka i to je nešto o čemu smo nas dvoje pričali kroz celu vezu. I to je nešto što smo oboje želeli. Da li bi beba bilo nešto što bi vas spojilo na kraju ili možda bi se rastavili i bez toga da
da se ovo sve desilo? Pa iskreno ne znam, to pitanje... Ako ste već svetovi drugačiji, ako ste već sve drugačiji tipovi ljudi, da li bi vas beba spojila ili mislim, možda i ne bi? Možda bi, a možda i ne bi. Stvarno, ne znam šta bi rekla, možda bi sve popravila, a možda bi sve bilo mnogo gore. Ne znam. Reci mi, poslije toga svega ti se vraćaš kući, kakvo je to stanje tebi psihičko i fizičko kada se vratila kući? Ja sam se jako bojala samog izlaska iz bolnice. Živjeli smo, da, kod mojih roditelja. Aha, kod tvojih roditelja, dobro. Da, samog izlaska iz bolnice sam se jako plašila, jer kada sam već počela da ustajem iz kreveta, u sobi da šetam, sam taj izlaz gledala sam kroz prozor, sve majke su izlazile sa bebama, tu su bili trubači, muževi su dolazili pod njih, sve je to bilo prelepo i na neki način nisam ni želela da izađem iz bolnice jer nisam sa sobom imala dete svoje. Vidakova rečenica me je jako ohrabrila da ja neću izaći sama, da će on izaći sa mnom i da smo zajedno u svemu. I onda mi je bilo mnogo lakše. Nas dvoje smo izašli zajedno iz bolnice, on je došao po mene. Izlazak iz bolnice je, mi je bio najlepša stvar u životu, ali i najgora, jer u bolnici je užasno bilo. A opet izaći iz bolnice, kao što sam rekla, bez deteta je užasno. Odmah sam se rasplakala, on je bio uz mene da me zagrli, da me podrži. Stigli smo kući, tu me čekao poklon od njega koji me jako raspoložio. I nekako je, krenule su da se dešavaju, da kažem, i lepe stvari posle svega. Jesi mogla uopšte da dišaš normalno posle toga svega, odnosno kada si ustala sutra u kući, kako se osjećaš ti? Gledaš uopšte telefon ili gledaš u praznu tačku? Nije mi to sad... Pa, mislim da sam se jako dobro držala psihički, trudila sam se... Tu je pomogao on verovatno dosta u tome. Jeste. Trudila sam se i zbog sebe i zbog svojih roditelja da budem i ja jaka i zbog njega. Kada sam plakala, plakala sam sama ili samo pred njim, niko me nije u tom momentu video da plačem sem njega. Trudila sam se da budem nasmejana, nekako shvatila sam to kao u životu se sve dešava s razlogom i ko zna... Kako si to shvati, reci mi, kako si došla do toga da shvatiš tu informaciju koja je tačna, ali je vrlo teško da se do toga dođe? Ne znam, ja se samo i sebi divim kako sam sve to podnela, zato što i dan danas to jako boli, to je za mene jako teško, ja svaki dan razmišljam o tome, budu momenti kad je stvarno neizdrživa bol, ali nekako to je život sve. Kupili ste kucu posle toga svega, to je na čiju inicijativu bilo kupljeno? To je poklon koji sam dobila pri izlasku iz bolnice, da. Sigurno ti je to kuće mnogo pomoglo u smislu toga da imaš nekoga da si s njim sve vreme? Mnogo, mnogo. U tom momentu je Vidak dao otkaz. Kako se zove kuća? Leo. Vidak je dao otkaz, bili smo konstantno zajedno, nas dvoje i naš pas. Prvih mjeseci i po dana i mislim da mi je i to mnogo pomoglo jer je on bio 24 sata sa mnom. A Vidak je bio isto s tobom i sve vreme ili nije? Jeste. Reci mi, vi ste odlučili da izgradite ili renovirate neki svoj stan, tako kako sam ja shvatio, da? Tako je, spratko u kući mojih roditelja. Znači, tada ste prosto bili složni zajedno da ćete živjeti i dalje posle toga svega. Kada smo saznali da sam trudna, smo odlučili da napravimo sprat da bi se odvojili od mojih roditelja i bilo je u planu da to bude gotovo do kraja trudnoće. Tako da, da. Koliko se vaš odnos narušava posle toga svega što se desilo u bolnici? Naš odnos je postao mnogo bolji, svega, da. Zato što ni u jednom momentu nismo krivili jedno drugo za sve što se desilo, jedno drugom smo bili najveća podrška. Ako ste prihvatili da se to desilo kao životna okolnost? Da, jednostavno nismo mogli da promijenimo i prihvatili smo to kako smo morali. Reci mi, kada se dešava prva neka svađa posle toga svega i u čemu sam što tu radi u svađi? Nekoliko dana nakon mog izlaska iz bolnice, da. Sad, izvini, na ubacenje. Ko je to sad započeo tu posle par dana svađima? Nisi možda ti kao nervozna ili u tome svemu, u tome stanju udarana? Da, ja sam bila jako psihički loša i koliko god sam se trudila i držala da budem dobro, desio se taj jedan moment gde sam ja verovatno psihički pukla i gde on možda u toj svoj... Ti si inicirala tu svađu prvu? Pa, ajde da kažem. Kao nestabilna osoba koja je u tom momentu bila, da. Da, koja možda nije znala da prećuti na sve to, smo jednostavno napravili malo veću svađu, ništa. Posle toga ste malo
bili odvojeni ili ste, kako to sad izgledalo posle? Pa jednostavno smirila se situacija vrlo brzo, tu je bila moja majka koja me je smirila. Je ona bila s vama prisutna tim svađama ili ona te čula te svađe? Pa čula, mi smo bili u sobi. Ja sam tu malo psihički pukla, baš je izgledala je svađa jako strašno. Odnosno ja sam se sama sa sobom u tom momentu možda i svađala i sve to me je verovatno stiglo. On je bio neko ko možda u tom momentu nije znao da smiri i mene i tu situaciju, nego je nastavljao da se svađa sa mnom. Je li situacija karaktera privatnog, ljubavnog ili... Privatnog. Kada ste počeli da se odvajate i da se hladite jedno drugo? Pa mi se generalno nismo do posljednjeg dana, da kažem, ohladili. Sve je bilo do posljednjeg dana savršeno. Mi smo... Nekoliko dana prije samog tog raskida... Šta taj posljednji dan značio? Taj posljednji dan je desilo se šta taj dan? Raskid. Konačan. Nišćega. Nišćega. Kako to? Ko je to odlučio? On. On je odlučio? Pa da, on je inicirao na raskidu. Svađe su bile, naravno, u vezi. Ja sam nekako... Trudila sam se uvijek da se smire te svađe. Nikada nisam mislila da će doći do razvoda. Jer za mene brak nije... igračka, nije nešto nebitno, za mene je brak svetinja, moji roditelji su u braku 25 godina i nekako je za mene jedan brak postoji u životu, nikada nisam mislila da ću se razvesti i uvek sam se trudila da svaku situaciju i kada možda sam ja kriva da sve to dođe na kraju na svoje i nisam mislila da može doći stvarno do kraja. Kako reaguješ ti na to kada ti on saopštava tu informaciju, vest o njegovom raskidu, odnosno razvodu, u stvari, to nije raskid, to je razvod. U tom momentu smo bili na mom poslu, razgovarali smo, ja sam... Ti si se sabozvala posle razvoda, radila si? Taj dan sam bila slobodna, ali sam bila sa kolegama na poslu, on je došao da razgovaramo. Ja sam u tom momentu malo popila i verovatno me je sve to nekako je i mene opustilo i samim tim kad je on rekao da želi razvod, ja sam rekla dobro. I nije me uopšte dirnulo, ali kad je prošlo... Odmah si rekla dobro, da. Da. Prošlo je par sati, ja sam shvatila... Kako ti on to rekao, izvini, samo da objasnimo to? Pa bilo je u fazonu, jel to je to i nekako... Tako obično, da. Da, ništa, nismo se svađali, nije bilo ništa. Prošlo je nekoliko sati, ponovo smo razgovarali i tu je on presekao da je stvarno kraj. Dolazite kući? Ne, on je otišao po svoje stvari. Po sve stvari, mislim, otišao je na drugo mesto, odneo je sve stvari. Posle toga razgovaramo, ja sam ga pitala da se vrati, da jednostavno popravimo stvari, jer... Znači, želela si da... Da, pa naravno, nije to bila veza koja je mogla tek tako da se završi, završili smo je odjednom. On nije želeo da se vrati i tu se nekako sve završava. Reci mi, kada... Te on ostavlja i raskidate, sad to nije najbitnije. Ti kada dolaziš kući, kako je to sad kod tebe, osim posle toga svega pa i raskida kuće, ostale kod tebe? Da, kod mene. Ove, kako je tvoje osjećanje posle toga svega? Mislim, dolazi i sama si kući. Sa roditeljima, da. Roditelji su mi bili ogromna podrška na početku svega. Kako je reagovala tvoja majka na njegov raskid s tobom? Jel' to očekivala? Pa, svi su očekivali na neki način jer smo se dosta svađali, ali opet... Znači, bilo je prosto nešto se očekivalo u više... Pa jeste, da. Ali ja nisam očekivala jedino jer sam se uvek nadala i uvek sam mislila da u braku sve može da se reši i da je to možda prolazno i da je potrebno vrijeme da oboje sazrimo da bi svađe bile sve manje i manje. I nekako dolazim kući, tu su moji roditelji, moj brat, svi zajedno sedimo, razgovaramo. Brat je stariji? Stariji dve godine. Svi zajedno razgovaramo o svemu. Koliko ste mešali vašu vezu? Stariji brat ipak ima mlađu sestru, pa da li se... Nikada se nisu mešali, niko, ni moji, ni njegovi roditelji. Možda da su se mešali bi sve bilo bolje i drugačije. Se ga prihvate i stvarno? Jesu, zaista jesu. Nekako, ne mogu da kažem, bilo mi je teško u tom momentu, naravno. Ali... Prihvatila sam. Nastavlja život poslije toga normalno ili normalno, kako god, kako moraš. Kako prihvataš informaciju da si razvedena žena odjednom, posle svega što je bilo lepo do tada, presek i dešava se novo doma, novi život? Jako teško prihvatam sve. U tom momentu sam se preselila kod drugarice, zato što... Da bi bila s nekim koji ti je blizak, vjerovatno, a da nije roditelj i tako dalje. Tako je, zato što smo mi živjeli kod mene i nisam mogla da zamislim moment da ja budem sama u toj sobi u kojoj smo nas dvoje bili.
Bilo mi je užasno, preselila sam se kod drugarice, ona je nekako bila 24 sata sa mnom i svi prijatelji oko mene. Ona ti je pomogla u stvari da se izvadiš iz te cele situacije. Jeste, svi prijatelji. Izlazila sam jako puno u tom momentu i to mi je na neki način pomoglo da zaboravim na sve, jer kad se ujutru probudim samo razmišljam o tom izlazku koji će biti uveče. E sad, reci mi, u izlazku dešava se i mnogo muškaraca koje prisutni sa ako lepa djevojka, tako da koliko ti je to bilo opterećujuće u tom momentu? Pa nekako sam se posvetila prijateljima s kojima sam izlazila, nisam gledala nikog znači, oko sebe. Znači nisi vidjela muškarca oko sebe, da. Ne, i iskreno, pa nisu prilazili u tom momentu toliko. Prilazili su da mi pruže podršku znači, i muškarci prepoznavali i su te pa su prilazili jesu, kao podrška, da. Ali da sam imala ta neka muvanja i prilažanja, nisam. A poruke na Instagramu kada si postala slobodna žena, sigurno da su se i muškarci javili odjednom da napišu poruke. Tako je. I? Ja ne odgovaram. Ne odgovaram nepoznatim ljudima na poruke, odgovaram samo devojkama i ženama koje mi se jave, pruža mi podršku ili se nalaze u sličnoj situaciji i žele možda neki savjet, ali muškim osobama nepoznatima na Instagramu ne odgovaram. Sad si zaljubljena ili nisi? Nisam. Nisi. Reci mi, kada si vidjela njegov intervju koji je dao za jednu televiziju, koliko ti je tada prosto nekim svojim rečima meni djelovalo kao da je bio malo grub, koliko ti je u tom momentu nešto pokvario mišljenje o njemu? Ili neki ono tvoj osjećaj posle ovoga svega? Pa nije mi pokvario ništa. Nikako mišljenje. Je bio malo grub, odnosno ono što je bio, da. Jeste, i bilo mi je jako čudno da gledam, jer to kakav je bio u intervju nije bio sa mnom takav 3 godine. I jednostavno, ta hladnoća i to, mislim, tako jako ga ne poznam. Delovo je jako hladno u intervju, yes. Da. Znači, to baš nije bilo realno kako je bilo stanje do tada. Pa, generalno prema meni nikada ranije nije bio hladan. I onda mi je bilo je čudno gledati nekoga koji je prema vama uvek bio pun ljubavi. To je bila gluma ili nije? Intervju, ne vaš brak. Pa mislim da nije bila gluma. Misliš da je bilo realno stanje? Pa mislim da jeste. Vi se pratite na Instagramu. Reci mi, objasni mi sad tu pojavu. Posle svega, pratite se. Pa, po meni je jako glupo da se otpratimo jer nismo završili na loš način. Mi smo završili na korektno. Da, korektno sve. Nemam problem da se pratimo na Instagramu i to je, ne znam. Ili ima on devojku? Mislim da nije. Videli ste se skoro, tako? Tako. Oko razvoda. Je malo čudno da tvoj bivši muž sada govori o razvodu s tobom? Jeste, bilo mi je jako čudno da se vidimo. To su bile teme razgovora sa vam, recimo. Bolje da ne znate. Ne želim, mislim o tome stvarno, ne želim to. Bile su glupe teme razgovora. Je li vam bio hladan tada ili je bio... Bio je hladan tada, da. Kao intervju? Tako. Dobro. Koji su tvoji planovi posle ovoga svega, završilo se težak period za tebe, ideš dalje u nove životne pobjede? Pa planiram sebi da se posvetim. Što to znači, recimo? Da počnem da treniram, da nađem neki posao, planiram... Znači rad na sebi, da. Da, tako je, jednostavno. Još uvijek je sve to sveže i još uvijek nisam ni sela sama sa sobom. Još uvijek sam kod drugarice, još uvijek se nisam kući vratila. I kucaj ti? Ne, kucaj kod mame i tate, ali često ga obilazim. Vidim često da ste na Instagramu stalno zajedno, da. Jesmo, da. Nekako, još uvijek nisam sela sama sa sobom u svojoj glavi da odlučim šta želim dalje sa svojim životom. Nekako, stvarno je sve sveže, samo je 2 mjeseca prošlo i mislim da će vremenom sve biti bolje. Hvala ti puno. Nema na čemu.